Ronaldo Bulhoche to Dino Radovic. Ekonomska škola. Znači, ponovimo sve će koje prošle godine dobili su više nagrade prošle godine. Drugi voucher od 1000 dinara. Zadnji će. Radoslav Pejičić, broj telefona 064 16 21. Još jedan voucher od 1000 dinara. Dobija. Evo, opet je u pitanju ekonomska škola. Oni su sve karte koje su kupili za 7 knjiga, pisali su ekonomsku školu, zbog toga ih ima kao dobitnike. Sutra imamo dve promocije knjiga. Jedna je promocija o Petru Kantiju i dobitu Nobelovoj nagradi. Govorit će Mukarem Bazdug i Nebojša Vujičić. I knjigu Petra Kantija, koja je dobila Nobelovu nagradu, dobit će Tamara Pešić, broj telefona 063760064. I posle toga bit će promocija knjige Dronela i Karajevića i nagradu knjiga Solonska 28. A dobija je... Vojkan Zrnić, broj telefona 064822119. Pozivamo sve dobitnike da se vrate ovde u Medije centru Doma kulture na samom salonu knjige i grafike, da podignu svoje nagrade, a naravno svi posetioci imaju šanse da dobiju srednje nagrade i to u salonu knjige i grafike, a i na kraju gledat ćemo izvući 40-ak kompletnih knjiga.